Ljudi, dobar dan. Evo, pokušavam ovde da nekako namestim, ali nemam trenutno ni dovoljno svetla ovde, nisam ponela ring, ali me ništa neće sprečiti da sa vama podelim ovu temu. Nekako, dosta ovih stvari delim sada na Instagramu, jer su tamo kraće forme, naravno i to zahteva dosta mog vremena, posebno sada u ovom mesecu, trudnoće i svega, ali tamo, naravno, postoji više sadržaja. Ali ja obožavam YouTube i kad stignem želim jednostavno da vam snimim i ovde. Tako da verujem da vam neće smetati svetlo ni ništa, jer je poenta da zapravo pričamo o tome što želim. I jedna jako važna tema koja se nekako prodire u svaki segment života i zaista ko duboko neko vreme radi na sebi, dakle na svom ličnom razvoju, ko menja svoj um, kako ja volim da kažem, on ne može da izostavi on ili ona, dakle ne može da izostavi novac iz cele te priče, zato što živimo ovde gde je novac sve prisutan u svemu i to zapravo čak nije potrebno više ni pojašnjavati, na tome se radi da bi se to shvatilo. I toliko je programa, uverenja, svega živog oko novca, toliko sputavanja, toliko neživljenja iz želja tvoje duše, iz toga da se usudiš, iz toga da kreiraš nešto drugačije za sebe, toliko je umanjivanja sebe. I zato je danas ova tema koju ću provesti kroz ljubav i novac, ili ti da su ljubav i novac zapravo iste energije, i to će mnoge ljude koji će možda eto tek tako samo kliknuti na ovaj video, a možda neće čuti dubinu, ali oni koji zaista ostanu da veruju sebi i čuju dubinu i prodrma ih nešto na nekom nivou i zaboli ih, ti ljudi će vremenom zasijati jer će reći ovo je tema na kojoj treba da radim, dakle, jer ništa se ne događa slučajno. Dakle, takva sam od uvek bila i ja. Kad god bih videla nešto što bi mi na trenutke bilo, ma da li je ovo tačno, ma ovo nije istina, ali ko zna sve kakve uverenja imamo o ko zna sve čemu, pogotovo o novcu. Zato je tema novca nekako toliko i sve prisutna i u mom radu, sve više. To se dešavalo kroz godine, kako je sve više ljudi dolazilo i tražilo tu temu. Pa kada sam kreirala svoj vodič za stvaranje novca pre 2 godine, koji ne prestaje jednostavno da se naručuje kod mene, čak i kad ja uopšte ne pričam o nekoj novoj temi o novcu, ne delim ni na YouTubeu ni na Instagramu, ljudi pogledaju neka starija videa i samo napišu molim te kako da naručim vodič za stvaranje novca. Dakle, i sva ta celina svega toga što sam i sama prošla i videla da ljudima treba, pričat ću vam ja za vodič za stvaranje novca, ću vam nešto reći kasnije. Na Instagramu ste možda već videli ako pratite Instagram. Tako da ćemo se baciti na tu temu, da jednostavno ne želim da, možda ako niste do sada čuli za vodič, da to propustite, nego želim da krenemo danas sa temom. Ja sam napravila jedan napitak i bukvalno će biti kao jedan razgovor koji ćemo voditi. I možda ću se malo ovdje i pomerati i tako dalje, ali tražim doslovno neku udobnost nekako, ali želim da podelim stvarno sa vama ono što imam. Dakle, prelazimo na temu. Ljubav i novac, ili ti ljubav i novac su iste energije. Malo sam zagrebla tu temu u ovim nekom novom sadržaju na Instagramu, posebno u storijima, koje ono traju jedan dan, ljudi pogledaju, uče, zapisuju neke misli i tako dalje. Međutim, video će vam ostati ceo i možete da se vraćate kad god, što je mnogo važno. Kada čuješ to ljubav i novac, kao čemu ti pričaš, mislim, ne možeš nikako da povežeš ljubav sa novcem. Ja danas neću pričati konkretno o toj temi ljubav i novac, u smislu ako neko misli da li je važnija ljubav u životu od novca ili je važniji novac od ljubavi. Uopšte se toga neću dotaći, zato što je ljubav, kroz moje videe znate, ne znam, najvažnija, ne znam kako uopšte to opisati, to jeste nešto najvažnije u životu. Ali ono što se nama desilo kroz programe, o čemu danas želim da pričamo,
kako je novac, kako smo išli kroz život i kako si od malih nogu učio svašta o novcu, upijali ste svašta, gledali ste svašta i svašta se vezivalo za to ljubav i novac. I sad u te teme neću da ulazim jer se ne bavim uopšte time danas, nego ću danas temu koju obrađujem obraditi sa strane šta je ono što novac zapravo ne voli, odnosno od čega beži, a to je deo toga da zapravo tu nema ljubavi. Nema ljubavi prema sebi, nema razumevanja prema sebi, nema ljubavi prema životu generalno, jer nema dovoljno radosti, nema širenja, nema rasta, nema dovoljno prilika, nego je više ono na strani umanjivanja sebe, življenja iz tih programa da nemam, da nisam, da ne mogu dugo da se izvučem iz toga što generalno živim godinama i svašta tu nešto ima. Taj manjak ljubavi prema sebi je ono od čega novac beži i o čemu ćemo danas pričati, a i još druge neke stvari koje se povezuju u odnosu sa drugim ljudima i tu nedostaje ljubavi, kada recimo osudite nekoga što neko ima, kada o novcu pričate loše, ali opet spomenete baš te neke ljude koji ga imaju, dakle i o njima pričate loše, ne samo o novcu, što i s jedne i s druge strane sputavajuća energija, od toga novac beži duplo. Dakle, i osuđuješ novac, govoriš da je svakakav ko zna kakav, imaš loše misli o njemu, i plus uz te druge ljude, to je ono totalno blokirajuća energija za novac i za svaku vrstu obilja u našem životu, koja nas može širiti, zbog koje možemo rasti, razvijati se, ulepšavati tuđe živote, činiti svoj život lepšim, ispunjavati još više sebe, rasti kao duša, što smo i došli ovde, širiti svoje iskustva, usuditi se, nešto menjati. Ma, pričat ćemo o mnogo čemu, sve što mi u ovih nekih, vidjet ćemo koliko ćemo ostati, sve što mi bude došlo da vam podelim. Dakle, novac beži i dakle, kada nešto beži od nekoga, znači tu nema ljubavi. To je ono što želim da shvatite, ono, koja je poenta onoga o čemu danas pričam. Dakle, nema tu ljubavi, jer kada novac beži od toga, od te energije, to nije energija ljubavi. Pa onda se čovjek zapita, odnosno zapitaš se, a na kojoj sam ja zapravo energiji sada? Dok imam ove misli o novcu, kakva je stvarno energija u meni? Dok verujem da je novac kriv za sve moje probleme u životu, da ga nikad nemam dovoljno, da ga nikad neću imati, da ne mogu dugo da pomerim svoje prihode, kakva je energija u meni? Kada ne menjam svoj um na polju novca, kakva je energija u meni? Kako svakodnevno i sada sve ovo, ovo će pomoći ljudima kada slušaju ovo samo ako dubinski, dakle, krenete da radite na ovom. Inače, ako samo poslušate, to je to ništa. Nastavit će da vam dolazi isti novac sa istim sličnim životnim situacijama, u istim prilikama, odnosno neprilikama. Dakle, jer će realnost biti takva da vam ukaže na ono što ne menjate godinama, jer živite iz istog stanja, kako ja volim da kažem, uma i tela prema novcu i on vam takav dolazi u život. Kada nešto krene da se od toga menja, kada se uči više o novcu, kada se primenjuje, kada daš ono da sijaš, da preokreneš svoj život na polju novca i da ti to učenje postane ono najvažniji deo, onda se totalno život menja na mnogim razinama i to sam iskusila i ja sama i u svakom radu sa ljudima i generalno kroz sve ono što prolaze, kroz ono što smo radili u smislu onoga što mogu od mene da nauče, jer mogu da pričam dakle o svom iskustvu i o njihovom iskustvu uvek. Dakle, novac beži, i sad ću navesti neke primere da možete da uočite kod sebe, od manjka ljubavi. Odnosno, ovo možete pročitati na sljedeći način, od osude. Od osude što sebe, što drugih ljudi. Od osude sebe. Tu nema ljubavi. Jer možda vas je još od detinjstva neko osuđivao na različite načine, kritikovao. Dakle, svašta tu može biti, može se ubrojiti. Novac jednostavno beži od toga. Jer ako ti
želiš nešto u životu da postigneš više, da nešto ostvariš, da se osnažiš ili da kreneš u neko učenje. I ti iz one svoje podsvesti, onih svojih programa, kažeš sebi, ma ne, ovo nije za mene. Pa meni onako nikada nije išlo. Ma neće ni ovo meni uspeti. Ma to tamo ide nekim drugim ljudima. To ide tamo onima koji su već kvarni dovoljno oko novca. Dakle, povezivanje opet totalno loših i pogrešnih misli koje nemaju veze sa novcem, a i nemaju veze sa tim ljudima, ali jednostavno programi o novcu su toliko duboki, dakle, bukvalno ukorenjeni ono, u svaki delić vaših ćelija, što uma, što tela, da jednostavno ako ovo ne primetiš, jako te koči u životu i nema šanse da se izmeniš. Dakle, uvek ćeš misliti da nikada ti nešto nećeš moći, čak od obično je, na primjer, običnog nekog primjera, da dobiješ povišicu na poslu, da nešto promeniš u životu, da dosegneš neki sledeći nivo. A tek dalje o nekim širenjima obilja, o tome uopšte ni ne razmišljaš, jer to tek nije moguće. Zašto? Pa opet od malena si gledalo iskustvu, prikazivalo nam se nemanje kao neki standard života. Nedostatak je bio prikazivan u svakoj sferi, a pogotovo u novcu, jer baš sam skoro napisala, pošto ima nešto što na čemu radim, ali to će tek biti naredne godine, i dodavala sam tu neke stvari i baš sam napisala da su mnogi ljudi, dakle mnogi od nas, mislim kad kažem mnogi od nas, mislim i na naše porodice, i na naše najbliže, i na njihove ono, još i bake i deke i svega, dakle svi to prenose sve na svoju decu, dakle danas su to preneli na nas. Mnogi su živjeli ono, u samim ratnim dešavanjima, neki malo nakon ratnih dešavanja. Dakle, to je bilo, tu se nemaština najviše propagirala i takvo je podneblje ovdje bilo, da je ljubav toliko umanjivana na tom polju da jednostavno novac često od mnogih ljudi kao da nekako kao da ne može da dođe dovoljno do njih, jer je svo to programirano iskustvo stečeno još od tih ratnih dešavanja, a tek onda kroz proces dalje, dalje i dalje, ugravirano, dakle, u ćelije, bukvalno u cijelo tvoje telo, u cijelo tvoj život zapravo, i kako ti onda živiš na polju novca, kako sebe gledaš. Kad sam spomenula osudu, i sad kad kažemo kako sebe gledaš, zapitajte se kako stvarno sebe gledam u danu. Da li kad nešto želim i dalje kažem sebi, joj, pa možda nije za mene. Umjesto da kažem kako bih mogla ovo sebi da priuštim. Da li idem i pitam muža da li ja smem ovo, da li ovo treba ili ko zna šta. Dakle, svakakve stvari sam prolazila sa ljudima i svakakve uverenja postoje da znam zašto vam je ovo pričam. Ako još niste sa nekim u vezi, braku i tako dalje, pitate okolinu, da li je ovo za mene? Sad ti nešto vidiš, poželiš, to može biti edukacija ili može biti nešto što bi možda promijenilo nešto drugačije u tvom životu. Edukacija će ti svakako promijeniti život na svim nivoima, ali ako si još ne usuđuješ da dođeš do toga, pa želiš možda da promijeniš posao, želiš da promijeniš, da imaš nečega više u životu, da nešto sebi kupiš, obezbediš, ili jednostavno raduješ svoj život, da nešto što si vidjela ili video, idem kako to da postignem. Dakle, to želim, ali ne. Ti onda odeš i pitaš svoju okolinu šta oni misle o tome. Pitaš ili svoje roditelje ili svoje prijatelje ili nekoga. I sada neko ko nikada, recimo, se nije usudio za neke svoje želje ili ako želiš edukaciju, nikada nije uplatio neku edukaciju ili ako želiš to nešto specifično, što god bilo, i on isto nikada za tako nešto se nije usudio jer kao nema se, ne može. Jer sve me ti kada to izjavljuješ, ti i stvaraš to. I dolazi ti način da vidiš zašto ti to ne možeš. Zato što iz tog uma živiš. Kada kreneš da mijenjaš svoj um, ti se pitaš kako bi ovo moglo da se ispuni, da se za mene ostvari. Ja to želim. Meni ta želja nije došla slučajno. Ali o tome, o ovom mindsetu će vam pomoći neka druga videa na mom kanalu koja će da vam upotpune ovo. I ti pitaš svoju okolinu koja krene da te umanjuje.
jer umanjuje sebe. I onda novac beži od te energije. Novac beži od energije toga kada sebe umanjuješ. I naravno da si onda i nekako osoba koja doslovno na neki način privlači, dopušta, kako god ljude, koji će te umanjiti. To ti može biti neko najrođeniji. Ma šta si ti umislila, šta ti misliš? Ili samo ono jednostavno kaže, ma daj, to su gluposti, mislim, nije to za tebe. Ili kao, ma šta će ti to sada? I ti se jednostavno ugušiš. Ti ugušiš svoje želje i onda se pitaš zašto sam nezadovoljna ili nezadovoljan. Zašto nisam, čak ni ne dođeš do te misli, ja sam radila sa ljudima i moram da im dam tu misao da bi shvatili, oni kažu da čoveče, ono, ova misao mi je promenila život. Jer ti ni ne dođeš do te misli da se zapitaš zašto se nisam usudila za ovo, zašto sam opet poverovala Žiki, Peri, ovome ili onome, kada jednostavno možda, oni to možda nikada neće vidjeti. Zato što počinješ da se baviš manjkom, počinješ da se baviš umanjivanjem i ostaneš u manjku. I onda te svaki vid manjka pronalazi, ne samo manjak novca, ovo je mnogo važno da shvatite. Jer je novac energija slična svemu ostalom što ovdje živimo u ovom životu. Novac je životna energija. I ti, to sam isto podelila skoro na Instagramu, kada ti nemaš dovoljno životne energije, a to znači ne znaš, ne umeš, nemaš dovoljno vere u sebe, dovoljno istrajnosti, dovoljno poverenja, podrške prema sebi, da kad nešto želiš, se usudiš za to, da ideš da vidiš kako se to može ostvariti, čak kad ne vidiš ni jedan put kako, ali ideš jer znaš da će se put pojaviti, dakle, moraš da kreneš. Dakle, ne pitaš ti tada okolinu, ili ako pitaš, onda neko te ono totalno, bukvalno ono, ošiba da nisi normalan, vratiš se sebi i kažeš, da li ću se baviti mišljenjima svoje okoline ili svojim životom i od koga zavisi moj život? Da li ću poslije kriviti tu okolinu, mamu, tatu, prijateljicu, koleginicu na poslu i ne znam koga, što ja to nisam nešto ispunila i krenula za tim, šta god to bilo? Ili ću se vratiti ono fokus na sebi i reći ovo je do mene. Čak i ako imam nula podrške, ja idem po to. Dakle, jer jednostavno, eto, novac, da se nadovežemo dalje, novac beži, dakle, pored toga umanjivanja sebe i kada vas naravno i drugi umanjuju, jer kao šta će to tebi, šta ti misliš, ono, i ko zna šta, možda vam kažu još i gore stvari, ili tebi to neće uspjeti, mislim, bacit ćeš pare na to, mislim, ono, ne budi glupa, ne budi glup, i ko zna šta, onda se dešava zašto novac još beži od vas. Kada vi krenete da umanjujete druge, oho, sada zapišete par stvari, prvo gde sebe umanjujete, pa gde druge umanjujete, vidjeli biste zapravo crno na belo zašto je život vaš tu gde jeste sada, na polju svega, ali pošto sad pričamo o novcu, na polju novca. I sad, na primjer, neko nešto ima. Neko stalno, na primjer, ide na edukacije. Vidite da kako je moguće, čovječe, da ova osoba ono, smije čovječe da se usudi da uloži u nešto. Ide na, ne znam, neke destinacije do kojih je došla svojim radom i trudom. Usudi se da na nekom poslu traži to, da se zauzme za sebe, da kaže ne. Ili traži novi posao, ili menja na koji god način nešto u svom životu što je shvatila da treba da menja, pa menja svoje misli o novcu, o poslu, o prihodima, o obilju. I već to je se prikazuje iskustvo, dakle, već ima benefite toga. I sad vi vidite možda neku materijalnu stvar kod nje koja je produkt toga. I ti kreneš da umanjuješ tu osobu. Iz ko zna sve kakvih razloga, odnosno iz tih programa na koji su tebe zapravo umanjivali, odnosno prenešeno ti je na koje su umanjivali tvoje roditelje i tako unazad. I jednostavno niko ne može da ti da bolje od onoga u šta jednostavno sam veruje. Da veruje on u nešto bolje, on bi te naučio tome boljem, jel tako? E, kad umanjiš drugu osobu na bilo koji način, kako god je ona ispunila sebi to što želi, kupila to nešto tim novcem, uložila taj novac u to nešto što će joj doneti još više novca, i ti kažeš pa da, pa lako bi bilo tako da ono, ili nađete ko zna kakve misli vam se javljaju,
I jednostavno, opet se vraćam na onaj prvi deo, opet je vezano i uz osudu. Kada umanjuješ druge ljude, kada pokušavaš da smanjiš njihov uspeh i da nađeš neku kao neki propust, kao meni se to nikad ne bi dogodilo, pa zato i nemaš novac, jer ne radiš ono što uspešan um radi. On ide i pravi greške, ali na kraju iz 10. puta uspe. I onda nastavi dalje, nešto je tim procesom naučio. A ti mu nalaziš greške i umanjuješ ga, pričaš drugim ljudima kako je on ovakav, što ima novac, što ima ovo, što ima ono. I novac od tebe beži. Beži ono svim silama. Jednostavno, novac je takva životna energija, ono koja prožima, koja je darujuća, koja unosi radost, koja menja. Ovo je posebno nešto što učite sa mnom kad radite na polju novca, odnosno najviše u vodiču za stvaranje novca. Ljudi potpuno promene svoje živote. Jednostavno, reprogramiraju um onim što ja ovim znanjem koje imam i iskustvom već im srčano prenosim. Jednostavno od toga čovjek jednostavno ne može da ne zasija osim ako na tome ne radi, što je opet njegova odluka. Dakle, ta energija je čudesna. Ulepšava živote, što svoj, što nečiji život. Možeš uvećati, možeš dati, možeš pružiti, možeš biti više, možeš se usuditi, sebe gledaš drugačije, tražiš drugačije poslove. Na tom poslu na kojem jesi ti se otvaraju neke nove prilike. Uvećavaš svoj život na svim poljima. To je energija novca koja širi, koja uvećava, koja raduje. Koja uopšte nije na onim frekvencijama da je novac kvaran, da novac kvari ljude, da će se ko zna šta sve loše desiti ako imaš više novca, da ćeš postati loša osoba ako imaš više. To su sve programi koji vas isputavaju i zbog kojih i nemate novac ako te baš programe ne reprogramirate i odete na onu energiju obilja kako novac zapravo ne samo zaslužuje, nego zaista jeste. Iz kojih temelja on, ja volim da kažem, sija i cveta u ljudskim životima, jer mora da postoji osoba koja će trošiti taj novac, kako će ga trošiti, koja daje taj novac, kako će ga dati, koja kad očekuje novac, kako će ga očekivati, koja kada je u nekom manjku, ne gleda taj manjak kao ono nešto, sad se ubijam ja u pojam, nego kako se mogu osjećati dobro i iz manjka kreirati višak. I ovo je ono nešto što ja ljude poučavam. Dakle, ide se uvek na tu, kako da kažem, čudesnu, pravu energiju obilja. I onda si ti povezan, ti si sve usklađeniji sa novcem, ti se više razumeš i ti više ne padaš na te stare programe, čak i drugih ljudi koji će ti dok reprogramiraš svoj um na polju novca, bit će drugih ljudi stalno oko tebe, bit će situacija koja će te jednostavno vraćati na staro zato što se to staro bori. I toliko je dominantno u tvom životu, jer dugo si imao neke izazove sa novcem, dugo si o novcu mislio svašta, mislila svašta, o drugim ljudima isto mislio svašta, i o novcu i o njima, i kritikovao i umanjivao sebe i svašta nešto. I onda dolaziš do toga da kao ti svi drugi ljudi imaju, čak se i to pojavljuje, i eto čega novac još beži, što duboko podsvjesno ti veruješ da, ali ja ne zaslužujem. Dakle, ti ljudi su nekako i zaslužili to nešto, pa opet nemate neki dobar pogled na njih, jako retko, ali ja ne zaslužujem. I ovdje se dobro uhvatite ako se prepoznate. Želim ovo, ipak ću ovo drugo da rešim, to ipak nije za mene. Niste dugo sebi ništa pružili, dali. Ili ako pružite i dajete, onda se krivite za to. Zašto sam ovo kupila, zašto sam ovo upisala, zašto, ko zna šta. Dakle, duboko je onda taj podsvesni program koji vas muči i koji je od malena verovatno nuđen na različitim poljima, koji ste vidjeli da je proživjela vaša mama, vaš tata ili bilo ko, da nešto ne zaslužuje. Da veruje da nije dovoljno dobar ili dobra za nešto. Tako onda imate ljude koji se usude da traže povišicu. Dobili je ili ne. Dakle, prvo rade na tome da dođu do trenutka da traže povišicu. I onda nešto jednostavno ih ne mogu da se održe dovoljno. Dakle, nemaju dovoljno znanja. I opet posle nekog vremena vrate se na ono stanje, a ipak, ovo ipak za mene neće biti moguće. I da, neće.
ali da si se održao, onda bi baš kao ovaj druga osoba koja je recimo već dobila povišicu, ona se održala. Zašto? Ona je shvatila da sebe više ne želi da blokira tim umanjivanjem sebe, ja to ne zaslužujem, ja to ne mogu, nego je rekla, ako sam do sada živjela tako kako sam živjela, da to ne zaslužujem, da to ne mogu, hajde da baš to promenim u svom životu. Hajde da vidim kako bi ovo za mene moglo da bude moguće. Hajde da ovo sve što ste slušali do sada, ono, primenim u svom životu i da gledam. Da primetim kada imam loše misli o novcu, kada umanjujem sebe, kada umanjujem druge, kada osuđujem sebe, kada osuđujem novac, kada osuđujem druge. Da vidim šta koči moj život da bi to mogla da promenim. Jer novac od toga beži. I ono što želim da razumete. Dakle, kada je energija u vama, i onda je to naravno i oko vas, osude, kritike, umanjivanja, nikada se ne usudite za sebe, smanjivanja svojih želja, neživljenja iz radosti, dakle svega toga, ta energija je oskudna. Jednostavno dovlači još više oskudice na bilo kom nivou. Čak i da sada trenutno imate, ne znam ja, imate neki novac ili imate onako i više novca, ali opet možda strahujete, možda se ne osjećate dobro, možda razmišljate šta ako ode, šta ako nikada ne dođe ponovo. Dakle, znate na kojim sve dubinama se dolazi do toga šta vas sprečava na polju novca. Dakle, ako je sve to dominantno, energija koja je tu je jednostavno na frekvencijama oskudice i onda te još više toga pronalazi. Kada shvatiš sve ovo i kreneš na ovome zaista da radiš, život krene da se menja. Jer mi dok ni ne znamo da nas nešto koči, mi to ne možemo ni da promenimo. Ti stalno misliš o novcu tako, veruješ to, misliš, na primjer, evo, navela sam neke primjere u onim objavama, kada žena veruje kao sve moram sama, ne smem ovo da tražim, nisam vredna ako trenutno ne radim, moram da pitam ko zna koga, nikad, dakle šta? Šta je ono što iz vas izlazi, što je ogromno sputavanje sebe? Ti kažeš sebi, čekaj, a gdje je moja vrijednost? Zašto ja o sebi mislim ovako? Što ja sebe tako gledam? Šta je to u meni? Pa se ponašam ovako. Pa ne smijem da zatržim, ne smijem da kažem, ne smijem da se usudim. Zašto mislim da sve moram sama? Pa tada će me novac sve manje pronalaziti. Jer ako sada sve moraš sama i imaš neki nedostatak novca, onda ćeš još više sve morati sama dok ne napraviš iskorak ne moram sve sama. Šta mogu sada da promenim? Šta mogu sada da promenim da se moj život promeni? Da razgovaram sa porodicom, sa partnerom svojim, sa bilo kim, da nađem vremena za sebe. Ako želim to, da nađem za to. Sad sve zavisi u kontekstu vremena šta to predstavlja za vas. Jer žene često, najčešće i muškarci, naravno imaju oni različite programe, ali žena često sebe sputava na takvim razinama, veruje da ne zaslužuje, da nije dovoljno dobra, da sve mora sama, da ne sme da pita, da se usudi, da zatraži, da radi tek na sebi, da uloži novac u to. Prepoznati te programe i onda krenuti da ih menjate prvim koracima, hajde da baš to promenim. Šta mogu da uvrstim već danas i šta želim zapravo, što će me odvesti do toga da se bolje osjećam, da imam više vremena za sebe, više prilika, da učim o tome, tome i tome, sad sve zavisi šta je tema, ali generalno sada pričamo o novcu pa razumete na šta mislim. Jer sve dok veruješ da zaslužuješ manje, dobijat ćeš manje. A kada to osvestiš, kažeš, ovo više nije opcija za moj život. Zato vam od srca želim da za sebe birate one opcije iz obilja i da onda vidite kako se život odvija na tim razinama, ali se to nikad neće desiti sve dok ih sada u ovom trenutku ne izaberete. Prvo izbor, a onda sve ono što donosi dalje na toj zapravo energiji. Jer ti moraš da se osnažiš, da veruješ u sebe. Ja često ljudima kažem, zašto ljudi postižu toliko stvari na polju novca kad rade na tome? Zato što se osnaže, veruju u sebe, dobijaju novi mindset, drugačije se osjećaju povodom novca. Krenu okolnosti da se menjaju, krenu prilike, krenu je novac da im dolazi s nekih drugih strana, da im se neke situacije reše. Ne mora samo kroz novac da se dogodi, jer novac je mnogo širi obim onoga što on obuhvata.
I onda ljudi kažu, čoveče, vidi šta se ovo dešava. A naravno da se dešava, jer se nešto u tebi promenilo time što radiš i onda kroz taj tvoj proces su krenule stvari takve da dolaze do tebe. A to je ono što svaki čovek zaslužuje. Tako da eto, ovdje ću završiti ovo, ja bih pričala ovome satima. Za sam kraj videa želim da vam kažem da sada imate, uvela sam jednu novinu za vodič za stvaranje novca. Imaćete sve ispod u opisu šta sadrži vodič, otprilike ukratko po temama, kako dobijate vodič, možete odmah da ga koristite, čim naravno uzmete vodič, odnosno naručite svoj vodič, krećete da radite sa njim, pogledajte teme, način prijave. I ta jedna novina, nekako sam osjetila prosto to i to sam ubacila. I ta novina važi naravno sada pa nadalje. I imate mogućnost, dakle cijena vodiča koja je bila aktualna ove 2 godine, važi još nekoliko dana i sve imate isto ispod u opisu, tako da je možete iskoristiti. Ili naravno i po novoj cijeni koju sam osjetila da je vrijeme, jer stvarno živim ono, znam da je vrijeme za to i da on ide dalje i da se podiže na toj razini, jer jednostavno toliko je tu znanja, takva čuda su se ljudima dogodila, takve životne promjene za taj novac koji su uložili, da ja ne znam, ono, verovatno kroz proces će naravno doći vrijeme da će mu biti još veća cena, a to je isto ono što vas i učim u vodiču, bilo da imate svoje lične poslove, bilo da tek želite da pokrenete neki posao, ali naravno i kako da budete na onim već poslovima koje radite, da tu dobijate povišice, bonuse, da dobijate više, jer jednostavno ono, iskustvo vas uvek uči. I naravno da kad skupiš iskustvo od nekoga i vidiš kako se on širi i kako mu sve više dolazi, zato što vredno je ono što radi, sve se u tebi promeni, tako da znam, mislim, ne da znam, ono, vodič je čudo jedno koje sam napravila, tako da eto, srca vam to preporučujem, naručite ga na moj mail ako se odlučite, ili se naravno i drugi put vidimo i u nekom novom videu o novcu, a imate i dosta mojih predavanja o novcu, naći ćete na mom kanalu da vam isto tako pomognu koliko možete iz toga izvući. Eto, ja vas puno pozdravljam i vidimo se u nekom drugom videu.